Ovo su Sara, Ana i Teodora. Sve tri imaju 11 godina. Članice su kluba za sinhrono plivanje TENT, ali i pionirske reprezentacije Srbije. Ovim sportom se bave od svoje 6. godine i ponosne su na rezultate koje su postigle. Ja sam Sara Plavšić, član sam reprezentacije Srbije u pionirima i osvojila sam 9. mesto u figurama. Ja sam Ana Marković i ja sam u reprezentaciji Srbije, osvojila sam 3. mesto u kombinaciji. Ja sam Teodora Milošević i član sam reprezentacije Srbije, osvojila sam bronzanu medalju, to je 3. mesto na takmičenju. Ove tri devojčice deo su ekipe kluba za sinhrono plivanje TENT koja u ovim letnjim danima koristi blagodeti obrenovačkih bazena za treninge kako bi i preko leta ostale u dobroj formi. Tokom raspusta deca imaju, to jest takmičari imaju svako jutro treninge od 7:30 do 10:30, a početnici 3 puta nedeljno imaju od 9. Takmičari imaju malo intenzivnije treninge s obzirom da su sad u pripremi za narednu sezonu koja počinje u oktobru. Tako da nadamo se da će da bude uspešno leto kao i svako prethodno. Nekada ulazimo na unutrašnji bazen, nekada se čak svodimo na suve treninge jer ukoliko je i unutra mnogo hladna voda onda je nezadovoljavajući su uslovi za plivanje, tako da se pozicioniramo na suvom pa odradimo te treninge kasnije kada vreme dozvoli to. Obrenovački klub sada ima 12 aktivnih takmičarki u državnom rangu. Pored Sare, Ane i Teodore, spomenućemo i Sofiju Rajković, koja je u juniorskoj reprezentaciji Srbije. Takođe u klubu je i 30-ak mlađih devojčica, koje će se od naredne godine okušati na takmičenjima. Od oktobra nam počinje nova sezona. Prvo što nas dočekuje, to je državno prvenstvo u figurama za sve kategorije. Tako da nadamo se da će da bude uspešno, jer taj početak sezone je uvek test takmičenje kako smo se pripremali u letnjem delu. Nakon toga imamo međunarodno takmičenje, za koje to je kadetska kategorija, za koju se nadamo opet medalje, s obzirom da su na poslednje 2 takmičenja uzele 4 medalje, tako da ići ćemo na najviše ciljeve. Poslednja sezona klubu je donela medalje, što je uticalo na sveopšti poredak. Na poslednja 2 takmičenja su bili državni vicešampioni, to jest imaju 3 srebra sa poslednjih takmičenja i imaju 1 bronzu na međunarodnom takmičenju koje je bilo u maju mesecu na trofeju Beograda. Tako da prilično smo zadovoljni za sada. Vidjet ćemo šta će nam doneti nova sezona. Mi ćemo se naravno potruditi da više ne bude srebro, da ovaj put možda bude i nešto sjajnije, ali vidjet ćemo. Devojčice koje treniraju sinhrono plivanje na bazenima su ponedeljkom, sredom i petkom od 9 sati, a to je ujedno i vreme kada im se mogu pridružiti devojčice koje žele da se bave ovim sportom.